Luka, ali greška Pešića što nije držao duže Vanju na Larkinu. Pa nema šta, sad ću da vam ispričam ja sve. Ja ću sve da vam kažem. Sad imamo da li me još neko zvao od ovih što sam ih cimo. Nije. Ajde malo da pričamo stvarno o košarci, da pričamo o ovom meču između Srbije i Turske koji je Srbija izgubila, Turska dobila. Moram priznati prvo jednu stvar, da mi se uopšte ne dopada taj narativ Turska odigrala fantastično, jeste. Dakle, nije sporno. Ali da bi neko odigrao protiv mene fantastično basket, moram i ja malo da mu dopustim to. Dakle, ne može fantastično da odigra neko ako ti radiš sve kako treba. Dakle, Turci nas jesu pobedili na guz, što se kaže, ali mi smo izgubili taj meč zbog nekih sitnih detalja. Promašen Zicer Jovića, malo neozbiljnost u odbrani. I ono što me najviše nervira, hvataju nam sa Jokićem i sa Milutinovim, oni nama hvataju ofanzivni skok posle slobodnih bacanja, 2 puta za redom u ključnim napadima. Tako da, malo mi se iskreno da kažem, da ne kažem šta od toga kako mi sad padamo u trans, kako je Turska odigrala fantastično i pogodili su šuteve, jesu. Pogodili su šuteve, a pogodili su šuteve zato što su većinu šuteva imali potpuno otvorenih. Dakle, Šengun, Jokić se odmakao, Hazer i Korkmaz pogodili, ljudi bili sami. Larkinove trojke su nešto drugo. Dakle, Larkin je zver, to su Larkinovi šutevi i on ih je pogodio. I sad to 60% meni, moji kumi, moji drugari kažu, jebote, neće to nikad pogoditi, dogoditi opet. Ljudi, mi smo morali da igramo bolju odbranu i nema šta, sad mi možemo da pričamo šta god ovde, da se sad raspričamo i da hvalimo Tursku i treba, ali mi dopuštamo protivnicima da mnogo šutiraju za 3. Ovi nisu Česi, koji malo ih prokenja u onoj prijateljskoj utakmici u Nemačkoj, pa u drugoj četini ubace mnogo. Ovo je turska reprezentacija koja je po rosteru dobra, koja je sa trenerom dobra, gde su se sklopile kockice, gde imaju vjerojatno najboljeg stranca u istoriji evropske košarke kada govorimo o Larkinu, kada govorimo o biranim strancima, odnosno Amerikancima. I pazi, majku mu pogodili šuteve za 3. Znači, Korkmaz koji je otišao da šutira u Filadelfiju, pogodio šuteve. Šengun, koji je jedan od najboljih šutera visokih u NBA ligi, nije baš tako, ali kažem čovjek koji mogu da pogodio šut i Larkin pogodio šuteve i Osmani pogodio šut. Osmani pritom je 1-4. Mi sada kao padamo u nesvest i Sipahi pogodio šuteve, čovjek nije promašen na celom prvenstvu. Dakle, mnogo puta su bili sami. Super je što je Turska odigrala dobro, mi smo morali da igramo bolju odbranu. I druga stvar, mislim da je pošteno da kažemo kada nešto vidimo. Mislim da je Stefan Jović, i zato što je Stefan Jović, i zato što je dobro odigrao, morao da bude na parketu u završnici. Da li sa Vasom ili bez Vase, to je sada individualno mišljenje svakog od nas. Ja Vasu stvarno gotivim. I to je mnogo lepo. Ali juče ste me vi ispravili kad sam ja govorio o tome, ljudi, imamo Gudurića koji je šampion, imamo Vasu koji je bio šampion, koji je bio, stvarno je bio. Vasa trenutno ima problem, ima nekoliko problema. Dugo nije igrao kompetitivnu košarku, i u NBA ligi, ovo što je malo igrao je za klubove koji uglavnom su onako bili u fazonu ne treba nam ili daj da tankujemo, ne u Oklahomi, ali ono sa Charlotteom i sa Phoenixom, gde šta je odigrao možda jednu utakmicu, ali sa Charlotteom gde je igrao, oni ljudi sa Lamelo Ballom više neuspeli pokušaj Globetrottera, dakle ne mogu da kažem da on izgledalo ozbiljno, pa se tamo imao dobre partije, ajde da sada da ne pričamo da Vasa nije ništa igrao. Vasa je tokom boravka u Charlotteu imao dobre partije, ali Vasa je navikao tokom svoje karijere da igra i da se bori i da osvaja titule i da se bori za titule. I onda ode tamo, pa ga jedno vreme stave na klupu, pa onda ne igra, pa ovde je tradovan, pa opet tradovan. Ne kažem da mu je bilo lako, ali tih nekoliko godina u NBA ligi nisu pritom ni bile toliko loše koliko mislim da Vasa trenutno ima problem što je ovog leta ovo sve sa Hapolom izgledalo kako je izgledalo, što nije uspelo sa Zvezdom, što je bio pod velikim pritiskom, što je promenio menadžera, gde on sigurno ima svašta da kaže i rekao i možda ćete uskoro čuti. Tako da jako teško leto za Vasu i ja ne znam zaista da li treba da verujemo da će on, ima oni koji kažu on će tu jednu utakmicu da pokida. Ja ne bih rizikovao iskreno. Stefan Jović je sinonim za sigurnost na terenu. Sretni smo što ga imamo. Odigrao juče fantastičnu partiju. Kapiten je ekipe. Bio nam je potreba na terenu. Mi smo hteli da Vasa izađe iz krize i da nešto uradi u završnici. Pritom, najiskrenije mislim da Vasa i Jokić ne funkcionišu dobro koliko bi trebalo da funkcionišu momci koji su u isto vreme bili jedan MVP Evrolige, a jedan MVP NBA ligi. Tako je bilo tako na posljednjem evropskom prvenstvu. Mi smo imali 2 aktualna MVP-a
koji jednostavno nisu toliko kompatibilni koliko se očekuje da budu igrači na njihovom nivou. Jokić je najbolji na svetu, trenutno bez sumnje. Njemu, koliko god meni teško bilo da priznam, više odgovara da igra sa Jamalom Marejem. Tu je jako malo driblinga. Tu je posle uručenja jedan dribling i ili se ovaj podiže na šut momentalno, tamo kod Mareja nema čekanja, što god ja mislio o njemu, a vrhunski je košarkaš, naravno, samo nam je pojeo živce. Ali on mnogo više odgovara Jokiću. Igra se sve u ritmu. Op, dođem u blok, otvorim se i odem u pop, spustim se dole, dobijem loptu, ne dobijem, idemo dalje. Sa Vasom je previše driblinga. In and out, pa prednja promena, pa se vrati unazad, sad Jokić tu da gleda i da čeka. Vasa jednostavno igra za koš, igra i Mari za koš, ali mislim jednostavno da to sa Vasom i sa Jokićem, što nisu igrali mnogo često zajedno, dakle igrali su na evropskom i na olimpijskim igrama, ali ne toliko često. Dakle, nisu to sada po 25 minuta zajedno Vasa i Joka. Tako da ja bih voleo i nadam se da ću Stefana Jovića gledati više, da će Aleksa biti zdrav i da i ako treba da Gudurić bude da pomaže na jedan. Dakle, to je ono što ja mislim. Tako da kažem, mislim da je pošteno da kažem ono što mislimo. Ja i dalje verujem u naše, više nego većina ljudi oko mene, koja onako je pala u neku poludepresiju. Eto, kad pominjem kumove, jedan moj kum je 100% ubeđen da idemo do zlata. Takav inače ima stav. Kad god je nešto kaže, bit će bolje, a Cepas isto koji ja. I ja mater svima, on polako, ta je sledeća sezona, sledeći turnir. Dakle, a kažem, živac je kao ja. Jedino kad se završi, samo ja hoću da ugrizem sebe za glavu, on je u fazonu, sredit će se. Ali on, recimo, potpuno veruje i ima istu emociju kao ja prema Turcima u smislu da bi zaista volao da vidimo da Turke pobedimo i da se Pešić onako ko Atama raduje onako sa onom facom i sa rukama. To mi je želja da vidim i da Šenguna stavimo na mesto, vrhunski igrač, ali meni malo neprijatno da poredim Šenguna i Jokića. Meni je neprijatno da poredim Embida i Jokića, majke i moje. Znači ja mogu Jokića da poredim sa Jordanom, u smislu učinka za svoju ekipu i svega što radi. Mogu Jokića da poredim sa Dončićem, iako ni Jordan ni Dončić nisu blizu Jokićeve pozicije, i mogu Jokića da poredim sa Olajuwonom, mogu Jokića da poredim sa Šekom, sa Ewingom, sa Chamberlainom, sa tim igračima. Meni malo neprijatno da poredim sa Embidom, majke i moje. Znači, kao da poredimo Đokovića i Cicipasa. Eto, to je meni to. Dakle, sad kao, da li Đoković je bolji od Cicipasa ili ko je tu? Eto, to je meni to merilo. Ili recimo, kada porede Jokića i Šenguna, to je bukvalno kao da porede Jokić, Šengun, Đoković, Shelton. Eto, to mi je to. I sad mi pričamo kao nešto, pa da, jeste, mlađi je, odličan je, dobar je. Ali on tamo ima slobodu, on je uzeo više šuteva nego Jokić. On tamo, da kažem, igra i za sebe i za ekipu. Jokić nikada ne igra za sebe. Nekad bi trebalo malo više. Tako da moram priznati da su me Turci tim nekim njihovim odnosom prema svemu, kao mi smo sada najbolji na svetu, malo su me smorili, u smislu da malo su mi se onako ogadili, evo iskreno da vam kažem. Hoću Andrej ići definitivno taj Saint, nemoj da brineš. Vasa će proraditi u HPL-u, nije isključeno. Turci nikada neće ponoviti prošlu utakmicu. Pa dobro, vrlo moguće da neće, ali moramo i mi da napravimo tako da oni lako ne šutiraju za 3 poena. Nema šta, evo vi ljudi, oni su šutnuli 31 trojku. Vi ćete mi reći koji šutevi su bili teški. Ja pamtim 3 Larkinova, što najgore Larkin je promašio na otvoren šut, 2 Džedijeva, 1 Osmanijev, ovo ostalo su uglavnom ljudi bili sami. Sipahi, Hazer, Osmani često, Korkmaz. A kažem, Larkin šta je u stanju da uradi iz jednog driblinga, to je jednostavno njegova košarkaška genijalnost i ne treba sad da se ljutimo na naše što ga nešto kao dobro nisu čuvali. Mene više smete kada ti igrač taj prođe na backdoor i kad si ti onom lockoutu, što kaže profa, u lockoutu i prođe ti igrač koji ima 35 godina sa silnim povredama nogu, prođe ti na backdoor. Jako je ono u fantastičnom ritmu i fantastičnoj brzini. Tako da kažem, stvarno jesu Turci odigli dobro i pogodili sve. Mi smo morali da igramo bolju odbranu. Eto. Mislim da je pošteno i korektno reći šta svako misli. Pa u tom tonu i u tom ruhu ja ću vam takođe reći sledeće. Mislim da je bespotrebno da u jednoj ovakvoj utakmici Ataman
ima odnos prema sudijama kakav treba da ima, dobio je tehničku, bio na ivici druge, ljudi su stvarno loše sudili. Pešić izađe i kaže suđenje je bilo dobro. Pa ja mislim da nije bilo dobro. A moji argumenti su da su napravili jedno 20 grešaka na obe strane, da su uneli nervozu kod igrača, ta nervoza se više onako odrazila na nas. Da je suđenje juče bilo dobro, kunevam se, ja bih prvi rekao. Ja toliko volim dobro suđenje da stalno to potenciram. I bilo je, pre neki dan je bila utakmica. Ja mislim da suđenje Srbija-Letonija isto bilo čudno, ali ne možemo da kažemo da su uticali na završnicu. Ne možemo da kažemo ni da su ovde, da je bilo nešto u završnici sporno. Ali ja najiskrenije verujem Nikoli Jokiću. Ne zato što je najbolje na svetu, ne zato što dobro poznaje sudije, ne zato što igrač koji ima najviše kontakata, ja mislim, u istoriji košake. Dakle, nisu njemu ruke modre, izgrebane iz čista mira. Ja verujem u njegovu minoću i kad vidim da se on nervira na sudije i da ulazi u komunikaciju sa sudijama, stvarno mislim da to nema nikakve veze sa pritiskom, kao što Ataman pravi, sa nekom željom da se istakne zbog neke njegove lične nervoze ili loše igre. Dakle, on kada sa sudijama vodi razgovore, burno ili normalno, to je zato što traži neko objašnjenje. On je juče non stop pričao sa sudijama, on nije taj tip. Dakle, mi znamo da se on zaletao na neki sudije, na onog Tonija Bradersa i ostale, kada mu pukne film. Ali, kažem, juče, ja bih volao da Jokića neko pita, Jokić je nedostupan medijima ili bilo kome, ali da neko pita Jokića da li je bilo dobro suđenje. Ja bih baš volao da vidim da on kaže jeste bilo dobro. Bojim se da neće reći da je bilo dobro i da vam kažem još jednu stvar u vezi sudija. Ja znam da, evo, gledam sad ovde, ne znam zašto gledam, Luka Dončić, repriza ovog meča koji je odigrao danas i odlične partije protiv Izraela. Jokić, Dončić. Ajde sada da vidimo koga još možemo da stavimo. LeBron. Embiid. Govorimo o ljudima koji su najbolji u ligi. Kada oni imaju problem sa sudijama, to nije zato što oni misle da su zvezde, nego zato što deo njihovog tog košarkaškog umeća i jeste to što znaju šta je faul i šta nije faul. Ne može LeBron sa 20 i koliko sezona i 40 i kusur hiljada poena da ne zna šta je faul. Dakle, to su ljudi koji pre svega su do tog nivoa došli, da su među najboljima na svetu ili najbolji na svetu zato što dobro poznaju košarku. Ja znam da u slučaju Luke Dončića to deluje nama prilično arogantno, deluje nam odbojno, zato što on stalno je u nekoj komunikaciji, ironičan je i smeje se i zaleće se i psuje i ostalo. Ali ja stvarno mislim da taj dečko poznaje košarku i ubeđen sam da ni Luka Dončić, ni Nikola Jokić, ni LeBron James i da kažem igrači tog kalibra ne misle da treba da budu zaštićeni i ne misle da treba da im se sudi nešto što se inače ne sudi. Možda u nekim situacijama, kada se lomi utakmica, pa ako je između faul ili nije faul, pa dobiš nešto na ime. Ali da se njima u kontinuitetu i konstantno sudi nešto, to zaista mislim da nije slučaj. I verujem tim momcima, zato što znam da su košarkaški magovi. I košarkaški magovi, i genijalci, i umetnici, i šta god, su postali tako što znaju košarku. Ovi ljudi koje gledam u sivom, koliko god možda pokušavali da rade svoj posao, prolazili obuke, prolazili predavanja, prolazili nivoje da bi došli do evropskog prvenstva, sigurno ne znaju košarku kao Jokić. I nisu bili u kontaktu kao Jokić. Ja kažem, juče je bilo mnogo situacija gde Jokića vuku za dres, gde Jokića, posebno Osmani, Petruševa i Jokića drži jednom rukom, gde smo videli korake Šenguna, gde smo videli neke očigledne stvari. Oni su vrlo nesigurni kada je neka lopta. Ja ne kažem, ima situacije kada zaista golo oko ne može da vidi ko je izbio loptu. I bizarne stvari se dešavaju. Danas Šengelija, Bosna, Gruzija. Ja gledam i sad vidim ovako, odbila se lopta dalo od Nurkića i Šengelija je zakači prstima poslednje očigledno, ovo je već iza njega. I lopta ide u aut i sad ovaj kaže, ispravno kaže lopta za Bosnu i Hercegovinu. I Šengelija, ne, challenge. Džile sad jadno šta će challenge. I vidiš na uspornom snimku da čovjek nakon svega što se desilo pre auta ovako ukači loptu. Šta je Šengelija u glavi? On je sigurno osetio to. To je isto kao odbojkaši kada kao traže challenge, ne traže challenge, a zna da je lopta ošinula po ruci kada je blok out, pa onda spuste glave dok se gleda challenge, pa često neko i prizna.
Ali ovde ne mogu neke stvari da se sakriju definitivno. I kažem, toliko je ta agresija na trenere tokom ovog evropskog prvenstva da svaki igrač pokazuje challenge i to se često radi u situacijama za koje nema challenge. Dakle, evo danas Nurkić pokazuje challenge da li je bio ili nije bio faul. Ne radi se o krugu, ne radi se o faulu u napadu. Čekaj bre, on nije po pravilima. Jesu pravila komplikovana, ali toliko bi valjda trebalo da znaju. I tako dalje, i tako dalje. Tako da kažem, žao mi je što Stefan Jović bez ulaska u selektore odluke, možda evo što je rekao profi juče, možda Stefan Jović je rekao nisam spreman neki igru, oni ne verujem, možda je tražio izmenu, ne verujem, ali možda. Ali ja bih volao da sam vidio Stefana Jovića i sad je lako pričati pošto smo izgubili, da je Vasa dao trojku, ja bih verovatno rekao u Vasa, izvukao se, baš je dobro, trebalo mu je ovo, Pešić mu verovao, ali nažalost izgledalo je kao i u prethodnim utakmicama sa Vasom, a Stefan Jović je odigrao fascinantnu partiju. Čovjek koji ima gotovo jednak broj minuta i asistencija, koji je takva, da kažem, smirela za sve druge u napadu, koji ima isti odnos prema košarci kao Jokić, uopšte ga ne zanima da da koš on, nego će ga dati ako je to potrebno ekipi. Njih dvojica su mi mnogo kompatibilniji u ovakvim situacijama, pa čak i više nego Aleksa Jokić i Vasa Jokić. Mi moramo da budemo svesni da imamo Jokića koji je najbolji na svetu, koji je najdominantniji igrač današnjice, možda jedan od najdominantnijih u istoriji sporta. I treba da ga koristimo u paru sa nekim ko odgovara. Aleks je uzimao tokom prvenstva šuteve koji nisu rezonski. Da li bi se on iskontrolisao da nije imao povredu u napadu? Vasa znamo da igra ipak više svoju igru. Igra za sebe u smislu da bi on doneo pobedu Srbiji, ne da bi se on istakao, nadam se da ne, nego da bi na taj način možda doprinese. Moramo da gledamo ko je sa Jokićem u tandemu najbolji. To je od ovoga što imamo na terenu za mene Stefan Jović. Ali zaista, i ne mislim da on treba da igra 30 minuta, ne daj Bože, mislim i da ne može i da hoće. Ali da ima minutažu i kad se lomi u završnici, ja bih volio da vidim Stefana Jovića. Eto. To sam hteo da vam kažem. Gde nastavlja karijeru Jović, ne znamo. Ana kaže, ja sam moram priznati bila pomalo razočarana jučerašnjom igrom, jer zaista mislim da ova ekipa može mnogo bolje. Svim srcem verujem da ima još mnogo toga što nisu pokazali. Apsolutno. Zato mene nervira kada mi ne smemo kritički da kažemo da su naši tokom dobrog dela meča bili ispod svog nivoa. Nego mi gledamo u Turke kao da su oni najbolja ekipa na svetu i zaista su dobri i svaka im čast i pogodili su šuteve, ali ja se zaista najiskrenije nadam da ako budemo, vrlo ću biti precizan, ako budemo igrali sa Turcima u nastavku prvenstva, odnosno u završnici prvenstva, za zlato ili za bronzu, ne daj Bože za bronzu, ne možemo da se sretnemo ranije, ali zaista neko imam u glavi i imam neki osjećaj, ako to išta znači, meni znači, da ćemo opet igrati sa njima. Ja zaista bih volao da mi ne zavisimo njihovog šuta. Stvarno bih volao da ne zavisimo, da se uznamo u to, neće sigurno pogoditi oni, nema šanse da ponove utakmicu. Nešto mi se ne gleda takva utakmica. Ja bih stvarno volao da mi njih nadigramo i da igramo dobru odbranu i da im otežamo šuteve i da njihova selekcija šuteva ne bude kao što je bila juče. Jer su igrači često bili sami. I naravno da ćete da žrtvujete pre Sipahijev šut nego Džedijev. Naravno pre Korkmazov nego Larkinov. Naravno pre Hazerov nego šut Osmanija. Jer je Osmani meni bolji šuter od Hazera, iako po pozicijama to ne bi trebalo da bude tako. Dakle, ima to smisla. I razumijem kad se Jokić odmakne Šengunu, ali ja ne bih voleo da gledam utakmice gde mi zavisimo od toga da li će neko pogoditi šut. I vi imate Stefa Karija, gde zaista ne možete ništa da uradite. Dakle, taj čovjek je pokazao kroz svoju, skoro dvodecenijsku karijeru, da su igrači prilično limitirani u odbrani kada igraju protiv njega, zato što on verovatno najveći radnik trenutno na svetu, znajući kakve drilove ima i za šut i za dribling. Nije slučajno da je Stef Curry kao rođen i sin Dela Karija i oni Seth Curry su kao rođeni šuteri. Jesu, ali ono je proizvod mukotrpnog rada. I ja sam siguran, dok vam ovo pričam, da Curry koji će uskoro da napuni, 88, 37, 38 godina, da on čovjek šutira. A Larkin je otprilike za standarde evropske košarke najbliži Kariju. Ne u smislu tehnike šuta, stila igre i svega, govorimo sad jednostavno šut kao šut. I kažem, protiv Karija ne možete. Možete da ga udvajate, videli ste šta su Francuzi radili u završnici, čovjek je jednostavno pogodio, čovjek ima i šampionski mentalitet i najbolju ruku u istoriji svih vremena i tu ste zaista limitirani. Iako je bilo u prošlosti, posebno u bitnim utakmicama, oni koji su i tekako mogli da ga zaustave, poput Kevina Lava,
u 7. utakmici, kada ga je naterao na jedan od težih šuteva u bitnim utakmicama. Tako da postoje igrači gde jednostavno vi možete dati maksimum i ne mora to da znači da će biti dovoljno. Videli smo Kevina Duranta tokom cele njegove karijere i videli smo ga u prvih nekoliko minuta kada je ušao protiv nas i koliko šutirao 9 od 9. Kevin Durant sa svojih 2.11 minimum, verovatno i viši, kaže da je 2.08, on kaže da je 2.11, a kažem, verovatno, čuli ste možda je Kevin Durant rekao, kaže, lagao sam da sam niži, da me ne bi stavljali na poziciju, ako znaju da sam 2.12, stavit će me da budem centar. Tako da kažem, Kevin Durant i Steph Curry teško mogu da se čuvaju, ostali, boga mi, mogu. Tako da kažem, da mi ne možemo i da se ne lažemo. Mi imamo mnogo dobrih stvari koje koristimo i u većini stvari smo superiorni u odnosu na protivnika. Mi jako loše branimo šut za 3 poena. I ja verujem da je deo taktike. Verujte mi, prva, ja sam pričao o tome ranije, dakle prva moja utakmica na koledžu protiv Belhavena je bila da mi branimo šut za 3 poena. Znači, samo branimo šut za 3 poena. Imali smo dominantnog centra, naš četvorica smo bili okolo, jurili ljude, dakle mi bukvalno bili smo fizički spremni i mi nismo dali, znači sve smo radili da protivnik ne šutne za 3. Znate kakvu to paniku kod njih? Pritom smo se lepo rotirali, lepo smo svičovali, sve smo lepo radili, jako lepo smo pripreme odradili. I završena utakmica 50-30 za nas. Ja razumem da mi često i rizikujemo šut protivnika za 3 poena i da je old school trener poput Pešića više za to da se ne primaju laki poeni, da se ne primaju poeni bliže koša. I da ideš na varijantu, sigurno neće da pogode sve. Ovi su juče pogodili skoro sve. Tako da kažem, nisam zadovoljan suđenjem, mislim da Srbija može mnogo bolje i ne volim situaciju da ova Srbija i bez Bogdanovića zavisi od bilo koga drugog. Šta to znači? To znači da Finska, ako odigra fantastičnu partiju i Markkanen da 50, da će Srbija jednostavno to da gleda. Ne poredim nivo Finske i Turske, ali iskreno da vam kažem, ne mislim da su ovi nebo, a ovi ne znam šta ispod. Dakle, nisu Finska i Turska sada Amerika i Nikaragva. Dakle, Turska ima jednog legitimnog superstara u Šengunu. Meni je Markkanen bolji igrač od Šenguna, iskreno. Iako će verovatno imati slabiju NBA karijeru kad se povuče crta, starije malo. Ali meni je Markkanen opasniji pod koš od Šenguna, majke mi. Ovo je verovatno sve stranije. Više all-around igrač za visokog igrača i leđena tehnika i način na koji dodaje i sve. Pritom Markkanen je viši. I Markkanen je meni, nema šta meni, Markkanen je jedan od najboljih šutera preko 2 metra u NBA ligi. I neko ko ima potencijal da bude ne samo all-star, nego da bude u drugoj petorci u NBA-u. Tako da šta ćemo mi sada? Da kažemo Markkanen i ovi Murine su odigrali fantastičnu partiju i Finci, Sasu Salin i onaj Myro Little i svi ovi koji pogađaju, sve su pogodili i nismo mogli ništa. Šta da radimo? Je tako? Pogodio Finac sve. Daj, nemojte da se zezamo. Previše smo mi dobra reprezentacija da bi dozvolili da neko protiv nas odigra fantastično i da to njemu bude dovoljno za pobedu. Eto. Mislim da sam rekao dovoljno. Ne znam šta je sa 1500 ljudi u live-u. Šta se dešava tope ovde? Ljudi, da li greškom ulazi? Ajmo da vidimo šta vi kažete. Luka, da li misliš da Pešić još uvijek čuva karte za najbitnije što dolazi? Mislim da da. To sad samo da li je termin čuvanje karata, kalkulisanje i sve. Mislim da se spremaju posebne akcije koje Pešić, kad bude igrao ponovo protiv Turske, ako bude igrao, vidjet ćemo neke posebne akcije i specijale u odbrani u svemu. I kažem, nije opravdanje za ovo juče, ja bih volio da smo dobili ovo. Ali meni ovo ima više smisla, zašto smo recimo i na putu do svetskog srebra i olimpijske bronze gubili mečeve, je li tako? Da se razumemo, gubili smo mečeve, ovamo od Italije, je li tako? I ovamo i od Amerike i od Amerike 2 puta, je li tako? Da. Pešić reče da je suđenje bilo dobro. Ja stvarno poštujem, ali to ne znači da ću ja sada što on god onda kaže da ja klimam glavom i kažem jeste, suđenje bilo odlično. Stvarno mislim da je suđenje bilo skandalozno juče. Skandalozno. Dakle, šta se pušta, što je očigledno u skladu sa kriterijumom prvenstva. Ali dobro. Marko kaže ajmo like. Tako da lajkujte, što da vam kažem. Pitanje za Pešića, ako hoće neko da postavi zašto je poveo nespremnog igrača na prvenstvu Vasu Micića. Ja sam pričao o tome i ranije, dakle Pešić je jednostavno i ranije gurao na Vasu,
verovao Vasi i kada je morao da bira, on je odlučio da bira između njega i Teodosića i na sebe navukao bes nacije. Verovatno i samog Tea i silnih nekih ljudi oko Tea. I košarkaške javnosti uopšte, gde smo svi rekli pa ne oprašta se tako od Tea, od te kapitena i mislim da smo bili u pravu, ali on se tu odlučio za Vasu i Pešić je kroz svoju selektorsku karijeru na čelu Srbije, odnosno nekada Jugoslavije, zaista imao te neke katove koji su bili neočekivani. Dragan Lukovski je rekao, ja sam bio u top formi, bio kod Željka drugi play, niko nas nije zvao, Miću nije zvao, on jednostavno ima svoju viziju, drži se toga i to treba da podržimo. Ja kada govorimo o Janisu negativno, ja zaista u osnovi mislim da treba da se podrži trener ili selektor. Samo i to treba da ima limita. I samo ne sad Janis da kaže ja hoću, ja imam sina i sestrića i bratanca, oni su odlični igrači, ajde da igraju. Pa ne možemo sad da podržimo trenera u svemu. Dakle, treba da mu se daju odrešene ruke, ali ne da on pravi ovde nešto što nije u skladu sa srpskom košarkom. Dakle, ja ću opet reći, i nek me zvezdaši mrze, mnogo mi je lakše kada Željko bira strance, nego kada Janis bira strance. Zato što je Željko i predvodi Partizan, a Janis predvodi Zvezdu i možda sutra ode iz Zvezde i nikad se neće vratiti, a Željko kad ode iz Partizana, mi ćemo odmah sledeći dan da se nadamo da će opet da se vrati u Partizan, dokle god ga noge nose. I tako. Nemojte mi zameriti zvezdaši, ali tako mislim. Stefan kaže, Luka, kako ćemo sa Nemcima ako prođemo Francuzi? Pa iskreno ti kažem, nisam siguran. Imamo Aleksu koji može da hapsi Šudera, to je dobra stvar. Sad, brinem za ko će čuvati ove igrače koji igraju na pozicijama Wagnera, Tristana da Silva i Isaka Bonge. Mislim da su oni fantastični. Mislim da njima centri ne treba. Mislim da bi ih Voigtman i ovaj Mo Wagner i ostali, da bi ih malo još i poremetili kad bi se igralo na njih. Voigtman isto igra s polja. Znači imaš još jednog igrača s polja. Mo Wagner, sjajne atletske sposobnosti, ali meni je taj idealan centar za ovo što oni igraju. Nemci su opasni, to su pokazali, vi na sve ovoga što pričam da imate s polja, imate Opsta koji se pokazao kao verovatno najbolji šuter Euroligi, ili tako? Dakle, čovjek sa nevjerovatnim šutem koji standardno dobro igra za reprezentaciju i čini mi se da uvijek igra bolje za reprezentaciju nego za klub. Tako da Nemci opasni, nema šta tu sad da ja pričam, to je jasno kao dan ako pogledate 5 minuta bilo koje njihove utakmice ili svih 5 utakmica u ovoj prvoj fazi, tako da zaista će biti teško, ali takođe sam za varijantu, ajde da idemo korak po korak, da ne pričamo mi sad o Nemcima, a ne daj Bože oni, a i za njih, nego ne daj Bože mi ne dođemo do Nemaca, tako da o tom potom. Luka, ti i Kuzma ste jedini pozivali na oprezu sred euforije. Luka, da li misliš da su sad novinari u mat poziciji ne smiju da postave kršteno pitanje da ne pređu kao onaj? Jesu. I to jeste bila poenta onog Pešićevog izlaganja, da svi razmisle 4 puta pre nego što postave bilo kakvo pitanje, da svima onako puls radi da ide na 120, 150 minuta kada se uhvate za mikrofon i treba nešto da pitaju. Nije to lako, zato što znate da vas slušaju svi, da vas slušaju selektori, da je spreman da vam odgovori negativno kao što je to uradio pre neki dan i tu kao i sve, ja uvek kažem da sve u životu i svaka situacija ima i dobro i loše. Ono što je uradio Pešić jeste hteo da zaštiti sebe i ekipu i igrače od tih nekih pitanja sa strane koji su zaista nepotrebni. Ja kažem, što se tiče Jokića, naravno da s jedne strane izgleda ružno što ne priča sa medijima, ali ja ne smem da zamislim šta bi njega svi ti koji nisu košarkaški novinari, mahom u Rigi nisu ljudi iz košarke, nisu košarkaški novinari. Ima ih, koliko znam i koliko verujem, ali su to uglavnom miljenici urednika